Znam, baš me špata. Šta je s tobom, amigo, kaži mi. A ništa, evo, tu sam, bez veze sad, završilo mi to prvenstvo, sad ne znam. Čekaj, si vojsku služio, ja? Jesam, vojsku sam služio, jesam. Gde je služio vojsku? U kafiću nekom? A nisam kafiću. Nisi mnogo, jeva. Slušaj, pa kaži mi koliko si spreman ovog trenutka? A spreman sam, 80%. 80%, to te jebe već godinama, 80%, amigo. Gledao sam tvoju kasetu, dobar si igrač, ali nešto ti fali, amigo, neki čip ti nije u redu, jeba. Kaj jebi ga. Da? Dobro, ništa, nisam, promijenio sam se malo i to, nisam više. Vidi, promijenio si se, pa vreme ti je jebote pri umiranju si, jebote. Pa 28 godina, ne daj Bože, jebote. Koliko imaš? Imaš 28? 26. Koliko? 26. A 26 imaš? Da. A jebote, stvarno nisi pa jebo, ja sam mislio da si težak 2-3 miliona već, jebote. A jebi ga. Pa ajde, šta, koje ti je pravo mesto tvoje, jebote? Vidim ovu kazetu, sam gledao, lutaš po celom terenu, jebote. Ja si u čaši piva bio, jebote. Šta ti je pravo mesto? Šta možda igraš? Koje ti je pravo mesto? A špic, polušpic, neki polušpic. Čekaj, špic, polušpic. A polušpic, više polušpic, Da. Sad ne znam šta je. Radiš sad s nekime, treniraš? A jesam, treniram sad. Gde si u Solinu? U Solinu, je. Gde? U Solinu, je. Pa dobro, šta radimo, amigo, za koji si rang jebote, pa traže mi ovamo jebote iz Čirika, traže mi igrača, pa da li sve da te povedem tamo jebote? Nemoj da me roknu tamo zbog tebe jebote. A jebote, onda sam bio jednog crca prošao u Partizanu i na reč kaže, ma spreman se kao 80%, koji ti? On nije bio, on je 20%, a 80% nije bio jebote. Pa ne sve više da pogrešim. Pa znam. Kaži mi za koja si dela, kaži mi onako jebe, da ti nađemo klub neki. Pa nađite vi, ja ću otići, šta nije problem. Molim? Pa ja ću otići, nađite vi šta. Da, pa dobro, moraš da budeš spreman, brate, ne možeš da odeš, znaš kako zuje, recimo u Rumuniji, tamo tu mi je baš jedan prijatelj i ja sam neka 2 igrača tamo u Kluž bio odradio i tu su mi prijatelji koji rade i s Mađarskom i s Rumunijom i van toga, ali razumeš, ja sam gledao onu tvoju kasetu, oni su mi doneli tvoju kasetu, a ne znam da te pratim već odavno, ni ti nisi znao, je. Ali vidim da si u kafiću najjači, tu si centarfor pravi, je. A gde si bio na probi ti? Bio si negdje u Rusiji, gdje si bio u Ukrajini? A bija sam, u tamo ome Kubanu, u Krasnodaru, bija sam u Dinamo Kijevu. Dinamo Kijevu i šta je bilo? A ništa, šta, nije, malo sam se tamo bija sam u Leskoj Sofiji isto. Bija se povrijedio, tamo nešto me bolio, a ovi trbušni cid i to. Aha. Šta će? Ne znam šta da ti kažem. Ništa, ajde, bit ćemo na vezi, jebi ga, ali zato ba, snimit ću te, ja ću da dovedem ovde u Beograd, amigo, te ja bacim na rengen ovde, jebi. A neću te šaljem na tvoju reč, jebi, da te ovde proverim, pa onda te šaljemo dalje. A dobro. Jel nije problem? Je, dobro, u redu. Dobro, amigo, ajde. Ok, hvala. Čujemo se, čao. Hvala. Evo, tu sam kod mene u lokalu, jebi. Amigo, a mi smo ovdje i slušaj. Slušaj, amigo, samo da ti kažem ovo. Onaj tvoj ujak, ona je otišao na brod negde. Je, otišao je. Pa neka je, bre, čega je on piroman, je. Mi se doći će u Beograd, zapalimo Adu Cigaliju. Piroman, amigo, je. Slušaj. Nemoj mi ga dovedeš ovde u Apsiće ga, je. Pa će reći Bože da mrzimo Hrvate, jevo. Slušaj. Kaži, brate. Igrali smo ti prvo kolo, daš, motor. Kako? Igrali smo ti prvo kolo ovde, daš. Da?
Igra i ja sam došao Mostora ovdje, znao kad sam ti govorio, Mostorovi. Da. I izgubili smo 4-0 od ovog Dragovoljca. Da. I trener dao stav. Nisam te razumeo ovo zadnje. 4-0 ste izgubili? Da, 4-0 smo izgubili i trener je dao stavku. Dobro. I sva cijela ekipa se okupila da proslavimo i da se napijemo, amigo. Molim vas, pa vi kod da ste dobili 4-0, amigo. I slušaj, majke, i govori, kapetan govori, idemo da ovo proslavimo i svi smo, amigo, pijani ko čepovi. Pa vi ste, amigo, za šank liniju, niste vi fudbaleri. Malite se fudbala, amigo, vatajte se čaše. Pa gubite mnogo vremena na treningu. Amigo! Slušaj, amigo, ne ide mi nešto lokal, pa najbolje. Slušaj, prošle put sam platio 2000 ovaj telefon. Čujemo se, amigo. Ajde, amigo, čujemo se, ajde. Ćao. Ajde. Jeve si, vidiš kakav lokal u Košicama, jevi. Zove se Mediteran. A ti još u Košicama? Kako? A ti još u Košicama? Pa, amigo, došao sam juče i ostajem ovdje dok se dočepam suvarka. Ne idem odavde, to je jedno 6 dana. Dok se ne izborim, amigo. Slušaj, sad je ovdje, znaš da su Košice prve na tabeli. I da ovdje, jedan hokejaš ovdje, ločem pivo, razumeš, i donese nam po šljivovicu na Expo je sabili. I umjesto kisele, amigo, naravno pivo. Znači, to je armirani beton, amigo. Ja, majko. Slušaj, amigo, sreća imao je danas 4 treninga, iznutra ima ja idemo na utakmicu da gledamo hokej, hala 10.000 prima, unutra je 18.000, ja. Idi u picu. A to je hokejaš iz Košica? Kako? To je hokejaš iz Košica? Da, pa ovi hokejaši, jevi. Pa daj pitaj ga da vidimo koju utakmicu, amigo, da posolimo na kladionici ovdje. Majice na meštanja, amigo, ne bi išao po stare dane u Tvorza. Aj, evo te. Mani se, šta radiš ti? A ništa, amigo, u Đuri u šetaču lagano, šta ću re? Servis, počeo da treniraš, jeba se. Amigo, trenira, ali u Đuri u šetaču, šta ti? Šta treniraš u šak liniji? Šta treniraš? Koga ti treniraš? Konobare, jeba. Pa ubi konobare i iznemogli su, jeba, ne mogu da te posluže, jeba. Dođe, amigo, Sirkaj tamo na crtu, dolazim uskoro. Piši, ili u knjigu debelu, tamo piše, ja plaćam sve, jeba. Amigo! Daj, da namestimo neki hokej u pičku mater. Kako? Da namestimo neki hokej, neki, da posolimo. Slušaj, amigo, dovlači se tamo, slušaj, samo završim ovdje neke poslove, dovlači se. Poneću malo prašine da plati taj tvoj minus i da ostanem jedno 2 dana ako me ne roknu ti tvoji ujaci, jel? Sad uti to split, goreće sve šta ti je, ne? Ma, boli me kurac, amigo. Slušaj, moja čerka već 3 godine u Hrvatskoj letuje. A znaš zašto, amigo? Pa kako naučila je da pliva tamo, jebote, mogu, tako si lod, jebote. Slušaj, a daj, dovuci se 2 dana ovdje, molim te, u Split, molim te.
Pa veruj mi da hoću, amigo, pošto sam dobio ovu, jedva sam dobio ovu na godinu dana, ovu italijansku šenge. Malo da se štifem i do grane preko, jevi. Otićemo da uzemo po neku gilju, amigo. Dovuci se, molite, dovuci se do Vlači. A gde si ti sad? U Splitu sam ovaj dan, Vlači se, evo te gori. U Splitu, pa nisam bio u Splitu nesrećan. Jel onaj Davitelj živi još? Koji Davitelj? Onaj na tenkovima što je bio, jebate. Nemoj da ga sretnem slučajno. Da, amigo, da Vlači se skušite u Split, brate. Ajde, čućemo se, brate. Da, dovuci se, molite, aj, molite. Amigo, prelazni rok mi je, posle prelaznog roka dolazim odmah. Aj, molite, aj. Imam ja neki ponuda iz Grčke, ima neki ponuda iz Grčke isto, znaš. A koji ponude, bre, koje, kak je ponude, jebe, šta, de u šak liniji, šta? A nije zvao neki Srbin, pa zvao neki Srbin iz Grčke dole, šta? Koji, da nije Cvijo? Nije Cvijo, ja mislim, nije Cvijo. Ma jest, pa nema koji drugi, amigo. Cvijo je prodao tamo krdo igrača, najmanje 80. Slušaj! A znaš koliko je uzao love, amigo? Pa nema, dolazi kod mene za struju da mu platim. Ne zna da naplati, je. Slušaj, amigo! Molim. Daj, dovuci se, molim te. A nego šta ću, amigo, dovući se 100%. Čekaj, samo mi prođe ovaj prelazni rok, molim. Aj, čekam te, ajde. Pa jebote, dugo je do leta, ko će troši se mnogo u pičku. Aj, čekam te, amigo, dovlači se, ajde. Važi, brate. Ajde, brate, čao, ajde, čuvaj. Ajde, čao. Poslušaj ti, ajde, koji ti je broj faksa, recimo, možeš me ujutro nazvao ili? Ajde, upiši, ili imaš olovku? Imam, ajde, reci, ajde. Znaš kako ide, 381, to znaš. 00381, to zna, ne? Da, 381, 11. Čekaj, samo sekund, 11, Beograd, 3230. 3230. 237. 237, to ti je faks, amigo, jel? Da. Dobro, amigo, pa števa poslati kad stigne ujutro je zaplovio sam u Heinekenu večeras, je. Dobro, ajde, kad ćeš poslati to? Poslati ja oko 2 popodne, 3 ti poslati, ajde. Pa nemoj da poraniš tako, je. Nemoj tako rano. Vidim te ja u klevetu do 4. Ajde, pošalje mi to bitango, ajde. Ajde, amigo, poslati, ajde. Ajde, čao. Šta radiš? Pa nisam... Snimaš. Pa nisam... Puštaju mi, sad me zovu iz Grčke tamo, znaš. Da. Puštaju, pa rekao, samo puštajte, rekao, viš koliko sam popularan. Više sam popularniji sam nego Mesić. A ti si... Kad dolaziš? Ba evo, ja sam u Slovačkoj, sam u Košicama doveo neki igrače na probu. Pa se vraćam sutra. Kad dolaziš za Beograd? A doćemo te da skupiš ta love, nema love ništa upi. Moram skupiš ta love, bar 500-600 eura, kura, da ima za put i to je. Ma za put, šta za put autostopom stigni. Jebem ti igrača, jebem. A da, amigo, reci mi, jesi zaplovio u Heinekenu, ne Milove? Kako? Jesi zaplovio u Heinekenu, di si? Nisam, pio neko vino, ručali ali ne ide mi vino, amigo, kao da pijem na stilu, na utoku, kao da me na utoku teraju da pijem vino. Ne uživam, amigo, u čarima alkohola, seme Hajnija i Džonija Šetača, Šta je, bre, jesi igrao uopšte sad, nisi? A jesam, igrao sam u Zadra, malo, ja sam nešto povređen u početku, posle ulazi, po ure mi uša i to. A gde si se povredio u šanku, stao si na plaču neke. Slušaj, ja ću biti par dana, pa možda idem za Grčku, znaš, tamo vodim neki igrače, sad mi javili, znaš. Da. Pa ću bit ću sigurno subota, nedelja, ponedjeljak tamo, ako stigneš javi se, ajde. Ajde, hoću vas sada skupiti za put rani, bar 500 eura mi treba, jebati.
Dobro, nemoj da te uhvate zbog klošarenja bez banke u Beogradu. Da mora da te vadim, jebo. Nemoj se, amigo. Ajde. Aj, legenda, aj. Ćao. Ćao, amigo, ćao. Već si uključio taj špijunski, što snimaš, je. A nije, ba šta se uključiva non stop, bilo si na televiziji, ovdje bio studij si bio u novinama, evo, šta se uključiva sa non stop, evo. Gde sam bio, je. A bio si u novinama, bilo ono, amigo, kao spreman si pri umiranju, amigo, ono. Slušaj, amigo, pa sad si me našao na, kako vi kažete, mi kažemo merdina, vi kažete lestvice, ili otkud znam više kako pričate, menio sam sjelice, kako vi zovete to, kruškice ili kako? Kako to, pa izmenjali ste... Žarulje, vidi žarulje, jebote, vidi, ali imate te nazive čudne u pić. Vidi, sad ste izmislili svoj jezik neki. Idi u pić. Pa niste normalni, jebe se. Vidi žarulje, jebe. Pa žarulje je onaj žar, bre, u peći, jebo, kad drva i ugalj ložiš, jebe. Sad za žarulje menio. Za malo pade smerdevina, jebote. Sa lestvice, kako kažeš? Slušaj. Kaže, amigo. Ma ne, bio si, amigo, ovdje u jutarnjem listu si bio u hrvatskim novinama, bilo ono, amigo, kao razgovor, bilo je menadžere Srbije, kao razgovor, kao, amigo, šta ti je, koliko si spreman, onda sam rekao 80%, onda si rekao, kao, amigo, to te jebe već godinama, ono, znaš, ono. Da. Znaš šta mi se dogodilo, amigo? Šta? Pa zove me jedan što je prodao 50 igrača u Grčkoj zadnjih 5 godina, a banke nema. Treba mu na pozemicu da plati račune za doma. I zove me, znaš, ja bio sam u Slovačkoj. Vodio tamo neka 3 igrača. Gdje si bio, u Košicama, je? U Košicama, neka... Kako vodio 3,5 leša čuva sad, je? Kako? 3,5 leša si vodio, je? Nije, amigo, mladi, znaš kakvi su živakni, je. Ne, jedan klinac 18, jedan 20, Bjedov Kosta jedan, ja šta sam uradio, rekao, dođi ti ovamo sa tim ustaškim pasošom, on ima ovaj hrvatski, znaš, dođe moj klinac, jedan ljubimac, vidi, stalo mu smeta nešto koji tebi, je. Samo ga čekam da i on zaroni i da račisim načisto s njim, je. A idi, te mu smeta teren, te nije to ta liga, nema motiva, rekao, teraj se više u 3 pičke matre 2 godine, te bre finansira ko si Ronaldinho, jeba. Reći, možete duzem na tebe 5 glave dolara, jeba. Amigo, dovedi mene, jeba, te mi ćemo mi u šlanklini. Ma de, amigo, jeba, neozbiljan si mi, jebi ga, dobar si igrač, ali... slušaj, imam jednog kao ti. 192, ovaj klinac 18 godina prošao Zvezdinu i Partizanovu školu, znaš? Da. Dobro, pošto se oni šmekiri, sad ćemo da vidimo. Biće Koza Stojković, evo ti papiri Beča, ali posle daj ga. Sad košta, amigo, 1000 dolara. Jevi ga, 1000. Nisu ga mnogo platiti, 350 plus 20% kada otišao u Nant. Da. Jebi ga. Amigo, sve je bilo kad Čava umra Dimitrijević, ali gorilo sve u Beogradu. Šta kad? Kad Čava Dimitrijević umra, ali gorilo sve. Ma bio sam na sakrima, da je to mi bio... Da je bio sličan tebi, amigo. Ja branio za Hajduk sa Liona. Slušaj ovo, i dolazi on igrao za podmladak Partizana, znaš, što ja njega ne znam, jebi. I on sam, pošto sam ja kao bio neki golman tu i kao stižu mi 2 ona zidarska piva. Kaže, dakle ovo, pa kaže, to ti poslo Čava. Vidi, Čava zaglabo onu flašu na eks, brate, ono zidarsko, a nije imao ni 16 godina, majke. Rekao, ti ćeš biti pravi udarnik, je. Tako. Šta ima drugo, šta je s tobom, bre, jebate? A ništa, mi ga ovdje malo, pustili se malo, popili smo malo Johnija Šetača, šta ću, bre? Da. A slušaj ovo, počeo sam ti ovo pričati, ovaj me zove iz Grčke. Da. Pošto hoće ovo Bjedova Juri ima hrvatski pasoš, znaš. Da. On je tamo rođen u Hrvatskoj i ovdje dugo je.
I kaže, amigo, slušaj ovo, molim ti, pušta mi ono razgovor moj i tvoje, znaš. Da. Pa rekao, jebote, ti normalni, umirao smeka, znaš, došao neki vaš Hrvat tamo, kaže, ti poznaješ ovog menadžera? I on kaže, Cigar Akšin, pa ko njega ne poznaje, amigo, I pušta mi, znaš, on, Marko, ajde bre, teraj se u pičku, u roamingu sam, a stalo me peckaje, znaš, ono me pecne i ja ga zovem. A teraj se, prodao si 50 igrača, bre, pa daj bre tu karticu napuni bar sa 30 evra, jeba. Pa je si vodi. I onda mi je pustio onog tvog nekog tamo što ti jebo, majko, što si ti pucao u kolena. Jebote, no. Slušaj, dobro. A da reci mi, di si u Beogradu, u kojem kvartu si? Ma kući sam, amigo, kući sam. Domu svom. A gdje, u koji kvart je to? Ma ja sam na periferiji, amigo. A na periferiji? Ali iz skupštine, amigo. A snimaš. Samo snimaj. A snimaš, što ćeš snimaj. Ma nemoj. Slušaj, ajde, neću pričati više s tobom, kad dođeš vidjet ćemo se. Ajde, amigo, ajde, Boga mi zelo 5-6 dana stići gore, ajde, da samo... Gledaj, stigneš do nove godine, one kineske, molim. Čoveka, ajde, više stižeš kod da si peške krenuo, si pešaka krenuo, već bi stigo, Amigo, treniraš ti? Treniram, amigo, šta ti? Pa treniraš kurac, ko treniraš da niko ne trenira, ti treniraš. Pa si igrao neki sekund za Zadar. A sam igrao samo po 20 minuti bi ulazio malo i to, znaš, ono. Odmah? A koliko imaš ugovor tamo? Pa nema, amigo, imam slovne papire sad. Ima, pa slobodne papire ko će ti uzme, jebate, kad si zaronio pre 5 godina, jebate. Još nisi isplio na površinu, jebate. Ništa, ajde, javi mi se kad... Ajde, amigo, zovite, ajde, pa ćemo na Majdan gore, ajde. Ajde, vaš. Ajde, amigo, ajde. Imamo bolja mesta, amigo, sad. Ajde, amigo. Ćao, ajde, čao, legenda, ajde, čao.